Zbrajanje 30 plus 40. Oduzimanje 70 minus 40. Dva plus 6 jednako 8. 4 plus 5 jednako je 9. 5 plus 1 jednako je 6. 5 minus 2 jednako je 3. 7 minus 3 jednako je 4. 8 minus 6 jednako je 2. 2 plus 6 jednako 8. 2 desetice plus 6 desetica jednako je 8 desetica. 2 desetice ima broj 20. 6 desetica ima broj 60. 8 desetica ima broj 80. 20 plus 60 jednako je 80. 8 minus 5 jednako je 3. 8 desetica minus 5 desetica jednako je 3 desetice. 8 desetica ima broj 80. 5 desetica ima broj 50. 3 desetice ima broj 30. 80 minus 50 jednako je 30. Koliko je 50 plus 40? Pedeset plus 40 jednako je 90. Koliko je 90 minus 40? Devedeset minus 40 jednako je 50.